Osim Simonovića, Demokratsku stranku napustili su i bivši većnik Boban Mihajlović, portparola Dragana Stojanović-Krstić, bivši šef odborničke grupe u Skupštini grada Goran Krivačević, kao i Jelena Filipović i Sonja Stanojević. Ja sam upravo rekao, dakle ja mislim da i ja sam se učlanio u Demokratsku stranku i počeo da se bavim politikom pre više od 20 godina, upravo iz razloga što sam smatrao da politika treba da bude javni posao koji će da doprinosi da se rešavi određeni problemi, da pomerate stvari na bolje, da se ne zadovoljavate da sedite kući spred televizora i da kritikujete i da pišete sada komentare na društvenim grupama, već da jednostavno uradite nešto i u tom vremenu i u ovom vremenu sada. Danas to nisu prioriteti, nažalost, demokratske stranke, posebno ovde u Nišu. Prevladilo je da se danas pre svega govori o nekim ličnim pozicijama, ličnim ambicijama. Nakon izlaska ovih šestora odbornika, demokratska stranka će u Niškom parlamentu imati ukupno pet predstavnika.